sam Eleonora i danas za vas imam nov deo teorije zavera i zapravo su ovo teorije zavera vezane za Walt Disneya. Verujem da svi znate ko je Walt Disney, svi znate šta je Disney. On je bio producent, američki producent i bio je animator, jednostavno stvorio je novu neku verziju crtanih filmova, s obzirom da je njegova, da kažemo, kreacija Mickey Mouse i Paja Patak, svi ti neki crtani koji su nama jako dragi i posebni. On je rođen u Chicagu 5. decembra 1901. godine, a umro je 15. decembra 1966. godine. Zapravo je umro od raka pluća i ovdje kreće neka prva naša. Ovo ćemo podeliti na, pomenut ću neke mitove koji su jako poznati za Disneya i također ću pomenuti neke činjenice za uopšte Disneyland i Disney World i sve te stvari. Sada ovo odmah vodi u prvi mit, a to je da je njegovo telo zaleđeno, to jest dešava se, mislim, kada ljudi imaju previše novca, da mogu da zalede svoje telo i da ono ostane u tom nekom kao hibernaciji, da tako kažem, malo zvuči glupo. I onda je on to navodno uradio, da bi nakon 30-40 godina kada se nađe lek za rak pluća, on mogao da se izleči. Ovo je dokazano da nije istina, mislim, nije baš dokazano, ali on je bio kremiran i zašto je zapravo nastala ova teorija jeste bilo to zato što je njegova sahrana bila neko jako kao tajna stvar, bukvalno bilo je samo za najbliži krug porodice i onda su naravno svi posumnjali da se desilo nešto i da je zato bila tako mala sahrana, on je kremiran i to kažu njegovi članovi porodice. Sada naravno ovo je mit, ne znamo šta je tačno, teorija. I sada ću da pomenem još par meni lično nekih zanimljivih mitova i onda ćemo da pređemo na neke jako zanimljive činjenice. Postoji mit da je on navodno ostavio video u kome je rekao svoje misli o tome kako će da napreduje Disney imperija, da tako kažem, zato što je bio dosta fokusiran na budućnost i želeo je da što više toga uradi i postojalo je više nekih projekata koje je on započeo, ali nije uspio da završi i to je nekako bilo nešto što su ljudi pretpostavljali da je on ostavio video, što nije bilo nešto čudno, bilo je nešto bi mogao da se očekuje od njega, ali njegova smrt je bila dosta iznenadna i onda on jednostavno nije ostavio ništa tako nešto iza sebe. Zatim postoji teorija da je Disneyev logo njegov rukopis, to jest rukopis Walt Disneya, da je on kao to napisao, ali zapravo to nije na kraju istina, to je samo mit, zato što je to običan neki font koji je korišćen, možete da ga koristite i vi nisam sigurno kako se zove, bacit ću vam ako nađem ovdje kako se zove ako vas to zanima. Zatim postoji teorija o tome da je zapravo Johnny Depp, to jest Jack Sparrow, u tom kao vožnji Pirati sa Kariba u Disneylandu postoji kao, baš imam sliku kako to izgleda, ali kao onaj, kao bura iz koga viri kao ovaj Jack Sparrow. I onda postoji teorija kako je Johnny Depp se maskirao u Jack Sparrow i onda je jedan ceo dan tu stajao, zapravo pretvarao se da je lutka, što je samo mit, ne znamo da li je to zapravo tačno, niti je to nešto dokazano, tako da, da. I sljedeći mit, što nije više mit, nego je kao stvar koja nije uspjela da se ostvari, a to je da je Walt Disney imao viziju o tome da oko Disneylanda bukvalno napravi kao, što bi se rekao, kao air bubble, to jest da može da kontroliše vreme i kako bi, to jest da bi mogao da kontroliše vremenske prilike u Disneylandu kako bi uvijek bilo lepo i sunčano i da bi izbjegao oluje, kišu, da ne bi bilo nikad kiše, nego da bi uvijek bilo sunčano i lepo, ali nažalost je umro pre nego što je ta njegova ideja bila realizovana. Sada možemo da pređemo na činjenice, ima nekih jako zanimljivih, tako da nadam se će ovo biti interesantno. Zapravo Disneyland je nastao tako što. Disneyland je nastao zato što je Walt imao jako veliku obsesiju vozovima
još kad je bio mali, igrao bi se s modelima vozova i tako tih stvari, onda mu je to bilo jako interesantno i to je bila neka prva ideja za nastanak Disneylanda. Zapravo, otvaranje Disneylanda, prvog Disneylanda 1955. godine, 17. jula zapravo se otvorio prvi Disneyland, je prošao jako bez veze. Napravljen je jako velika događaj od toga, bukvalno je bilo 6.000 ljudi pozvano na to otvaranje i napravljena je cela konferencija za novinare i baš je nastao onako baš velika stvar oko toga, ali zapravo kada su se otvorila vrata parka, ništa nije bilo dovoljno dovršeno, bukvalno su radnici još uvijek radili, bojili su zgrade, svuda je farba još uvijek bila mokra. U toj glavnoj kao Wall Street u Disneylandu postavljen je beton nov, to jest kao cement koji nije bio stegnut dovoljno da bi žene koje su išle u štiklo badale su im štikle u pod, tako da jako zanimljivo. Ali u svakom slučaju nije baš prošlo tako kako je Walt to zamišljao, tako da. Sledeća činjenica je to da je bilo više slučajeva kada su ljudi sipali ostatke svojih voljenih u Disneylandu. Zapravo kada bi ljude kremirali, oni bi njihove ostatke prosuli po Disneylandu. I zapravo je jedna žena bila uhvaćena tako što je u delu, to jest na vožnji Pirati sa Kariba, prosipala ostatke svog sina. I to je, mislim, jako ilegalno, tako da vam ne preporučujem to da radite, šalim se. Zapravo postoji jedan top tajni klub u Disneylandu i zapravo Walt Disney nije doživao njegovo ostvarenje, s obzirom da je umro pre nego što se to sve ostvarilo. Klub se naziva Klub 33, što zapravo postoji kao, ne znam se zašto je baš Klub 33, ali kao zato što je na početku bilo 33 člana. Ne razumem baš svrhu ovog kluba, iskreno malo sam istraživala o njemu, nekako kao da dobijete neke propusnice za bolji provod u Disneylandu i postoji taj neki baš kao klub gde se vi skupljate i to je zapravo jedino mesto gde možete da dobijete alkoholno piće u celom Disneylandu i uglavnom jedna jako zanimljiva stvar, zapravo postoji cela stranica na Wikipediji o ovom klubu, tako da ostavit ću dole link ako želite da pogledate i da pročitate. To je nešto što je činjenica što postoji, a to je smelly teaser. Smelly teaser, no? Smelly teaser, ja bih ga tako pročitala, ubacit ću vam kako se piše. To su kao, na foru kao spikera koji imate onako da se oglasi nešto, oni kao veliki spikera. To je na istu foru, samo što se ispuštaju neki mirisi. Naprimjer, kada prolazite kroz tu glavnu ulicu, osetite miris kolača ili neke vanile, nečeg slatkog. Kada je onako oko Božića, onda se osjeća miris peperminta i čokolade. Onda, kada je jesen, osjeća se miris pumpkin spice-a, to jest kao bundeve i tako tih stvari koje su onako u tom nekom duhu i mislim da je to jako zanimljivo. Da, i mislim da je jako ukusno, ali postoji teorija da je to kao napravljeno samo da bi vas nateralo da kupite njihove proizvode. To jest, kada osetite miris kolača, da ćete da odete da kupite neki kolač i da, postoji ta teorija da je to neko da vas nabavi da kupite nešto kada osetite možda miris neke hrane, da ćete da odete da to kupite, tako da, da. Još nešto što je zapravo poslednja činjenica koju ću danas da pričam, a to su bukvalno najjezivije mesta na svetu su definitivno napuštene Disney parkovi. Zapravo zatvoren je jedan Disney kao aqua park, da ga tako nazovem, kao water park. Jako užasno izgleda, u jako užasnom stanju, s obzirom da je bilo napušteno već neko vreme i 2001. godine se zapravo zatvorilo i zapravo ne postoji neki poseban razlog zašto se je zatvorilo, jednostavno su bukvalno jedno kraj leta zatvorili i
sledećeg leta više nisu, mislim, više nisu nikad otvarali taj vodeni park, niti je dato objašnjenje zašto. I to je jednostavno ostavljeno tako da truli, da propada, izgleda jako jezivo sada. I zapravo postoji jedna teorija za koju se ne zna da li je tačno, a to je da je jedan dečak mali, umro od nekog oboljenja koje je dobio baš u tom vodenom parku, onda se pretpostavlja da je zato zatvoren. Ne znam šta je tu baš tačno, ali postoji više napuštenih Disney parkova, ostavit ću vam neke slike ako nađem nešto zanimljivo. Nešto što je jako čudno kod toga je što ih oni samo odjednom napuste i više se ništa ne dešava s njima, oni tako ostanu da propadaju, što je jako čudno, i onda je zato to nešto interesantno i jako čudno, tako da, da. To bi bilo to što se tiče ovog videa Teorije zavera, nadam se da vam se ovaj video dopao. Ovo je zapravo bio predlog jednog od vas koji ste mi ostavili dole komentar da želite da vidite Teorije zavera o Walt Disneyu. Tako da ako imate nekih ideja, obavezno ih ostavite dole i obavezno ću da se potrudim da uradim sve vaše zahteve i sve što vi želite da vidite. Tako da, da, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Now you know it's really gonna blow.